Dobrodošli na kanal Bakine Vanglice. Danas sam spremam postnu pitu sa kiselim kupusom. Ova sjajna pita nam dolazi sa juga Srbije. Za nju je potrebno malo više vremena, ali verujte mi, svaki trud se isplati. Pa hajmo da vidimo kako se pravi ta divna pita. Prvo pravimo testo za pitu, odnosno testo za kore. U posudu sam stavila 250 ml vode i sada dodajem brašna malo po malo. U međuvremenu dok dodajem brašno, dodaću i jednu punu kašičicu soli. Brašna dodajem onoliko koliko mi je potrebno. Otprilike na 250 ml vode treba vam nekih 500 g brašna. Ja moram da priznam, nikad ne pravim baš tačno po meri, sipam vodu i onda dodajem brašna koliko mi je potrebno. Treba da dobijemo jedno fino, glatko testo. Mešam prvo u posudi i dodajem još brašna. Možete već da vidite kako je već testo postalo glatko, kompaktno. I sada ću da ga prebacim na radnu površinu. Stavljam testo sa strane, stavljam brašno i dodajem ovo testo. Kada ste umesili ovako fino glatko testo, sad ćemo testo da podelimo u jofkice. Imam ovde ovu moju škrticu i sad ću sa njom da isečem na komade testo. Sad ću svaku ovu jufkicu da još jedan put premesim. Sad ću svaku ovu jufkicu da premažem sa uljem. Ovako premazane uljem, jufkice ostavite da vam odstoje nekih 15 minuta. Kada su vam jufkice odstajale, podmažete malo radnu površinu sa uljem takođe i razvučete koru. Pogledajte kako je lepa kora i kako testo se lepo razvlači. Koristite obe ruke, bit će vam lakše. Namerno sam malo manje jufkice pravila, jer mi ne treba mnogo velika kora. Da imate smederevac, bilo bi vam mnogo lakše, a ja ću vam sada pokazati kako ja ove kore pečem na električnom šporetu. Koru sada lagano prebacite na ruku i stavljate na okrenuti pleh na ringle. Možete da vidite da sam ispekla već dosta. Ovo je kora koju sam htjela da pokažem kako ja to radim bez smederevca na električnom šporetu. Samo kratko pečete sa jedne strane
Sad ćemo da okrenemo na drugu stranu, naravno morate da budete jako pažljivi, zato što je ovo sve jako vruće, kao što i sami vidite, ali sve to može. Evo ga, uspela sam. Obavezno pripremite jednu posudu sa vodom, sa kojom ćete poprskati kore kada ih budete stavili sa strane. Evo, gotovo je. Uzimate vodu, poprskate i pokrijete sa krpom. I ispečete tako jedno 20 kora, na primer. Pripremite jedan dublji pleh, obavezno ulje, ne štedite na ulju, jer ova pita bit će mnogo ukusnija ako je malo masnija. Pripremila sam kupus kiseli koji sam izdinstala najklasičnije kao kada biste dinstali za podvarak. Bez ikakvog luka, samo sa velikom količinom ulja, malo bibera i soli. I to je bukvalno sve. Kore, pogledajte kakve su. Ono što je sjajno kod ovih kora je što ako napravite veću količinu, kao što ja često puta napravim, kore vrlo lako možete da stavite u zamrzivač i koristite i za neku drugu pitu. Pogledajte kako su fine, možete da ih motate kako god želite. Pritom su jako ukusne zato što su pečene. Zato je i ova pita u stvari jako, jako ukusna. Prvu koru ću malo ove ivice da uzdignem. Naravno, posuću sa malo ulja i stavit ću još malo ove kore, neću celu. Slobodno lomite ove kore kako vam odgovara. Sada stavljam sloj kupusa. Ono što je važno kod ove pite je da kupus bude zaista dobro izdinstan. Dinstajte ga na tihoj vatri barem nekih 40 minuta da bi bio ovako fin. Dodajem zatim sljedeći sloj. I idem redom dok ne potrošim sve kore i sav materijal. Sada ove krajeve koje sam ostavila na poslednjoj kori, kao kad biste pravili burek, uvijte na unutra. Rernu sam stavila da mi se greje na 220 stepeni i pečem pitu nekih 40 minuta. Dragi moji ljudi, pogledajte ovo kako izgleda. Morate da probate ovu pitu. Znam da iziskuje malo vremena, ali verujte mi, oduševit ćete se.